66. dodela Grammy nagrada ove godine apsolutno u znaku žena. Taylor Swift, Billie Eilish, Miley Cyrus obeležili su dodelu najprestižnijih muzičkih priznanja na svetu. Taylor Swift ušla je u istoriju kao prva umetnica koja je 4 puta osvojila nagradu za album godine. Prethodni rekord sa 3 nagrade za najbolje albume držali su Stevie Wonder, Paul Simon, Frank Sinatra. Nagradu je uručila Celine Dion koja je došla na dodelu uprkos zdravstvenim problemima. Miley Cyrus osvojila je svoj prvi Grammy. Billie Eilish nagrađena je za pesmu iz planetarnog filmskog mega hita Barbie. I pored nagrada, najviše pažnje javnosti su privukle i modne kombinacije muzičkih zvezda na crvenom tepihu. E sad, pitanje je tu ko je očarao, ko razočarao. Moji gosti ovoga jutra, modni znalci Igor Todorović, modni dizajner, i Ivan Radojčić, novinar. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Šta je tebi hit? Miley. Pa koliko je ona genijalna. Dobro provedena, pre svega. I ponela, Boga mi, najbolje od modnog trenutka u etar, počeši od te spektakularne toalete od Zihenadli, Johna Galliana za Maison Martin Margiela, pa potom kroz onaj Gucci, pa na kraju krajeva do Resa i čitavog tog nekog, nekako kažemo, omaža Tini Turner. Sve je bilo božanstveno, ali govor je zasenio. I to je ono nekako moda, harizma i ta čista energija. Ona je nekako sve. To je, mislim, davno nas nekako, moram priznati, kad kažem nas, mislim da stvarno tu sveopštu javnost na društvenim mrežama nije neko očarao kao što je to uradila Miley Cyrus. Evo, volila bih da je i pustimo da vidite o čemu pričamo. Ako slučajno niste videli Miley Cyrus. Can love me better. I can love me, can love me, can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me, can love me, can love me better. I can love me better, baby. Da, ali naravno bilo je i onih koji su mnogo pametniji od svih i koji kažu, pogledaj kako izgleda, ne znam, ko Kurt Russell, ko Margaret Thatcher, je frizura. I u stvari nisu razumeli poruku vrlo jaku koju je ona poslala ovim nastupom. Mislim da je deo njenog tog apsolutnog šarma nepobedivog jeste činjenica što ona nehaje puno za ljude koji joj nekako kroz karijeru ne daju onoliko kredita i onoliko nekako priznanja koliko je zaslužila. I mislim da je to negde i ovde u ovom nastupu kada ona kaže nemojte se ponašati kao da ne znate ovu pesmu, jer zaista ko ne zna, barem početne taktove Flowers, da ne govorimo o refrenu. Tako da mislim da je zapravo to dobra, što ti kaš, jako je dobra poruka ta da nekako treba verovati u to što jesi i treba biti tako nekako beskompromisno svoj. Jeste. I u stvari, mislim, to je takav hit prošle godine. Da stvarno, ja mislim da ne postoji niko ko tu pesmu nije čuo. I ono s čime se stalno javne ličnosti susreću, u krajnjoj liniji to im je posao, kako se obukla, kako je izgledala, vidio je frizuru, dakle nije dovoljna samo harizma, moraš to da upakuješ kako treba, gledate ceo svet. E, šta je ceo svet video na Miley Cyrus? Kakav je ovo stil? Je li ovo stil gde ona ima stvarno jedan ozbiljan omaž jednoj velikoj zvezdi, ili je ovo ona? Ja mislim da je to pre svega ona, što je jako važno. Dakle, taj omaž je, to je ono kao kad se neko ugleda na nekoga pa počne da ga kopira i kao kad nekoga inspiriše neko pa počne da bude inspirisan time neko ko se odeva na određeni način. Mislim da je ona napravila jedan fantastičan omaž čitavoj priči, u estetici, u izborima, u onome što je poruka. Jer moda je uvek poruka, ona je u tome uspela, jer ona ima taj moment da pored muzike, za koje ima ona izreka muziku, su počeli da pišu oni koji nisu mogli da slušaju ljude. Verovatno da je ona, kako bih rekao, fantastičan spoj
i svoje muzike i one estetike koje je sinoć, odnosno preksinoć, ne znam više kad, prikazala. Preksinoć je bilo, tako je, da. I nismo videli samo jednu toaletu, dakle, bilo je ona u nekoliko toaleta. Jeste, jeste. Mi samo komentarišemo ovu u kojoj je nastupala, ali sve u svemu je stvarno izgledala čarobno, onako, neko ko je u javnom prostoru od svog detinjstva, praktično. Ona je neko ko je prošao razne faze i u stilovima, i muzičkom stilu, a i u modnom stilu. I čini mi se da je sad najviše svoja na svom u ovoj fazi, nekako i da je možda moda sada i nju više voli nego što to bio slučaj pre možda 10-12 godina, a i mislim da je ona negde nekako kroz sve te reference, na kraju krajeva i njena kuma je Dolly Parton, tako da ja tu kosu zapravo uvek od starta kad sam vidio, setio sam se one Dolline čuvene izreke, što je kosa veća, to ste bliži Bogu, tako da, da, to je bila Miley ovo veče. I na primjer, recimo, evo sad upravo vidimo moment gde ona se zahvaljuje Mariah Carey i upravo priča o tome kakav je uticaj imala Mariah na nju, tako da mislim da nekako, i to je dobra stvar kod Miley, a i kod Grammy-a ove godine, što se tačno vidi kontinuitet ženskog stvaralaštva u muzici kroz decenije i odaje mu se ono potrebna počast. Da, i te žene, mi smo, pa i tu Mariah Carey, sećam se kada je počinjala, svi su govorili u tim modnim časopisima, peva fantastično, ali što ne zna da se obuče. I to je nešto što nju prati tokom čitave karijere. Jel ovde Mariah se obukla kako valja? Ja bih rekao ne. Ja bih se složio sa Igorom kod ne, ali ja moram priznati, ja svaki put kad vidim Mariah, ja se samo setim njenog nezaboravnog uticaja na modu kroz one nisko sečene farmerke, koje ona zapravo u spotu Heartbreaker izabrala zato što joj se nije svidalo kako je se nekako bora koža iznad farmerki u originalu i onda su ih isekli bukvalno na snimanju i onda je tad napravila od toga jednu modnu senzaciju i eto, samo to da je uradila, oprostit ćemo i ovu... Da, ali Igore, šta fali haljinim? Ili to na njoj nekako... Ona u poslednje vreme, verovatno, ima taj, ono što ja barem vidim, odlazi u tu priču te haljine koja je sva rasečena, ona ima potrebu da se sretne sa Zorovom i njegovim mačem u poslednje vreme. Tako da je ona previše... odlazi u tu estetiku koja je latinoamerička nekako i to je nešto što modni, ajde da kažemo, ljudi koji to gledaju uvek kao, ali zašto ona tako izgleda, jer postojale su te večeri, fantastični primjeri Versace ateljeja koji je tu prikazan, Schiaparellija, svega što smo videli, ona je nekako tu bila kao da je pozajmila haljinu iz nekog varijetea, nekako mi se tako činila. Sad, možda sam jako oštar, ali prosto... Jesi, baš si oštar. Nekako ne vidim da je ta haljina neki spektakl. Dobro. Kako je, mislim, ono što jeste negde, možda će reći mnogi i nepravda, s jedne strane, mi pričamo o Miley Cyrus, a Taylor Swift je ispisala istoriju ove godine na dodeli Grammy-a i možda je trebalo da počnemo sa njom i mnogo mi je slatko kako ona igra uz Flowers, to je, mislim, neko će reći sve su to dobro izrežirane predstave, ali znate šta, one osmehe i onu sreću, to niko ne režira. Tako da se videlo oduševljenje. Tu je, vratit ću se na Taylor Swift, ali evo vidim sad Celine Dion, apsolutno zvezda večeri, zato što se u medijima mnogo pisalo o tome da ona u stvari ne može ni na noge da stane, a kamoli da na bilo koji koncert dođe, došetala, onako nekako dostojanstvena, gospodstvena. Kako je bila obučena? Kako je izgledala? To je jedna moć kamiljeg kaputa, odnosno kaputa boje kamilje dlake, ali u isto vreme i jedna ogromna hrabrost te žene i nekako ta čitava ta njena pojava, uprkos tome što očigledno ranjiva i nekako ne superiorna na način na koji su to možda drugi ljudi šetili na binu, ona je upravo zasenila sve ostale zato što je njoj trebalo duplo više i hrabrosti i truda da bude tu i volje za životom i to je nekako bila, ja mislim, neka pobedonosna trenutak, jer sa Celine Dion je taj moment, niko ne može da kaže da ga u nekom trenutku života nije dirnula njena muzika, a mislim da nas je sve ovo veče dirnula i njena pojava. Jeste. A Taylor Swift?
Ja nisam fan njenog modnog izraza koliko sam fan njene muzike. Ja sam potpuni Swifty i čak kad imam ono... Kako si potpuni Swifty? Swifty, tako se zovu fanovi od Taylor Swifty. Kad čak pa ti si oduševljen novim albumom. Činjenica da će da se pojavi u aprilu, ja ne mogu da dočekam. Ali umeđu vremenu slušati ovih 570 koje je izdala prošle godine. A šta je fora sa njom? Ajde mi objasni, jer ja stvarno... Eto, ja recimo spadam u grupu onih koji to ne razumeju. Ona je pre svega mnogo bolji tekstopisac nego što se to ikada priznaje. Ona je nekako, evo ja mogu da kažem da recimo konkretno kad u njenim stihovima ima dosta vrlo literarnih referenci i Fitzgeralda i Kerouaka i nekih pisaca, ona vrlo lepo oslikava Ameriku i taj neki život u malim gradovima na način na koji to u principu ljudi ne uzimaju preterano ozbiljno slušajući je. Možda sam ja kao Swifty ušao previše u tematiku, ali svakako zasluženo. Ili ti voliš? I na primjer slika... Ne, nisam uopšte... taj fan, koliko je on. Ona uđe, sa svakim svojim albumom, ona uđe na način na koji je to možda Madonna radila vizuelno pre više decenija, a ona uđe tekstualno, ona uđe u te likove, ona izgradi ceo jedan univerzum oko svojih likova u pesmama i to je jako zanimljivo i to je na kraju krajeva, ja mislim da je to njoj omogućilo da u jednom trenutku toliko zavlada pop scenom, jer to nije bio samo nekako između tih hitova njenih koji su nepobitno tiražni i slušani, postoji i taj neki kontinuitet i postoji taj već sad neki potpis koji ljudi prepoznaju, a umeđu vremenu se formirala i ozbiljna armija fanova. Ne, pa nenormalno, ona je najviše zaradila, mislim, ikada što iko napravio u nekoj turneji, ne znam koliko milijardu, jel? Žena je, to je za 60 koncerata, koliko? Omiljen izraz bio da je žena bukvalno podigla američku ekonomiju u najtežem trenutku, tako da mislim da svaka cifra posle tog podatka je onako, kako bih rekao, pada u senku, jer zaista mislim da i negde samim tim što je ona pružila u toj istoj fazi svog pop prisustva i podršku i drugim pevačicama, kao što je to radila ovo veče, kao što je to radila sa Beyoncé na premijeri njenog filma i ostalo, mislim da je Taylor sad u fazi u kojoj ne može da izgubi, što se kaže. Da, a u stvari Taylor Swift spada u koju grupu žena? Modno, sa svojim izrazom, sa svojim lukom. Dakle, to je devojka koja kad bi izašla i prošetala Beogradom, nisi sigurna da bi prepoznali da je Taylor Swift, iako i ovde ima armije obožavalaca. Transformacije neverovatne može da napravi. Ali je li ona, može da se kaže da je neka modna ikona danas? Ja mislim da ne. Ona, po meni, ona nije modna ikona. Upravo zbog toga o čemu Ivan priča. Njena muzika i uopšte taj način na koji ona nju gradi, ona se jednostavno iskazuje tamo. Moda joj nije, čini mi se, neki kanal za iskazivanje. Njena ukupna estetika, poetika, sve je to taj njen posao bazni. U modi ona ima, kao što se i ovde vidi, ta šetanja odlazi u estetiku koja je šokantna kao da to ona nosi. Sledeći put kada je vidimo na nekom crvenom tepihu ili nečem trećem, to je moj utisak. Naravno, ona je isuviše velika zvezda da bi ostala ispod nekog radara velikih kuća i oni definitivno žele da obuku nekog poput nje. I kako su je obukli, ova bela haljina? Ja moram da kažem da je to jedan onako fantastičan prikaz francuskog kuturijerstva, ajde da kažemo, visoke mode. Ova haljina, koliko god se činila da je nehajno zakačena i tekako je konstrukcijski fantastično rešena, pripada jednom velikom brendu kakav je Schiaparelli i u tom nekom smislu ima tu vrstu poruke da ona, eto, Schiaparelli je na kraju krajeva i u nekoj biti brenda neko koji je bio vezan za ženska prava, za žensku inovativnost. Dakle, za potcenjenost žena i njihovo nadgledavanje. Tako je, za jednu dublju poruku. Ona, ja moram da kažem da sumnjam da je obukla ovu haljinu sasvim slučajno. Znači, zato što je bela i zato što je lepa. Da, i zato što je kao lepo stoji. Prosto, u današnje vreme, ono što mi zaboravljamo negde, i što smo pričali upravo i ja malo pre, crveni tepici su postali jedna prilika da se upravo iskomunicira, da se kaže nešto više, da se obrati onima koji razumeju, ali da se i osveste oni koji ne razumeju. Da, i kada se uopšte priča o ovoj 66. dodeli Grammy nagrada, dakle, kažu u nekim modnim časopisima dominirale su bela, crna, metalik i zlatna kombinacija. Je li to moda sada? Mislim, je li to nešto što je
trend. I uopšte, čini mi se da što više godine prolaze, da ne postoje trendovi u tom smislu. Ne znam, ove godine se nosi bordo. Mislim, nosi se bordo, ali može da se nosi i zelena i da budete u trendu. Trendovi postoje... Trendovi postoje, ali imaju kraći rok trajanja nego što smo navikli. To je osnovna predrasuda da oni ne postoje. Postoje i dalje, samo što ranije su trajali jednu celu modnu sezonu. Da, sad traju dva meseca. Bukvalno, ja mislim da traju oko, recimo, eto, Beyoncé je, na primjer, to savršeno uradila. Ona je zamolila svoje fanove da na njenu turneju dođu isključivo u srebrnom, da bi prosto se ta bina reflektovala na njima, da bi to bila kao unutrašnjost disko kugle. Srebro je bilo nezaobilazno u bilo kojoj prodavnici, u bilo kojoj kolekciji uđete naredno na 3 meseca i onda ga više bilo nije, onda smo prešli na bordo. Mm-hmm. Tako da realno mislim da je sada rok trajanja trendova kraći, ali oni svakako postoje jer oni su to nešto, oni su taj nekako svetionik u modi za koji se mi negde, eto upravo vodimo kao čekaj, jel sad grešimo ako je belo, jel belo crno. Jeste, da, a kako razmišljaju kreatori u tom trendovskom smislu? Pa ono što je važno da se kaže, promenila se ta logika mode, da ne ulazim mnogo daleko, ali prosto ono što je nekad bio trend sezonski, danas više ne postoji. Izvini, Igore, samo kako izgleda Billie Eilish? Biva Billie. Da, da. Ali ona je, na primjer, recimo u nastupu imala fenomenalnu referencu na jedan stari model Barbike iz 60-ih godina, koji je onako bio u stilu Doris Day i na njoj je dobio to neku potpuno ono remix generacije Z koji je bio jako zanimljiv. Eto, na primjer, to je meni bio moment koji je Billie svakako neko ko diktira možda trendove za klince, tako da kažem, danas više nego svim i u ovoj prostori i mnogi ljudi tamo u onoj sali, i to ona radi vrlo svesno i upravo ta njena potreba da se ne prilagodi je ono što je zapravo... Ma da, pa i klinci jesu u tom fazonu, baš me briga kako izgledam. Stigo sam, ja sam stigla. Naravno, to jeste poenta. I moda jeste bunt. Moda počinje od bunta. Sve drugo je, ako bi se svi prilagođavali, bili bi nekako uniformisani. To je lepota mode. Da. I malo pre kad si počeo ovu priču o tome šta je zapravo trend i šta diktira trendove, jel postoji neki trend kada je reč ne samo o garderobi, nego uopšte o tom vizuelnom smislu, dakle šminka? Nekako mi se čini da je velika većina se odlučila na eyeliner, crveni karmin. I to je nešto što i 60-ih smo mogli da vidimo, jel da? Pa jeste, to je prosto stvar trenda je prestala da bude tako, na taj način sezonska, to je veoma važno. S druge strane, dolazi do neke introspekcije. Ovaj COVID je mnogo modu promenio. Mi nismo ni svesni koliko. Mnogo su svesnije velike kuće nego mi ovde mali, ali prosto je to bilo ogledalo preispitivanja da li je to sve potrebno. Da li je potrebno da izgleda neko sa onom rečenicom gde večeras nastupate. Kad nekog sretnete u Beogradu, često možete da ga pitate gde večeras nastupa, jer tako izgleda. Dakle, ta vrsta prirodnosti, ta vrsta građanja sopstvenog stila i prepoznavanja trenda koji vam pripada. To je ono što je modna poruka danas. Nije poruka obucite sve žuto kao ili srebrno kod Beyoncé. Da, i je li došlo do smene generacija? Kad kažem smene generacija, mogli smo samo da vidimo Kylie Minogue, dakle od te neke stare garde, ajde tako da je nazovemo, sve su mladi. Poražavajući podatak je zapravo da kad čitate tekstove o Gremiju, pominje se Miley Cyrus veteranka popa. To je možda rečenica koja me najviše onako uzdrmala lično vezano za ovu dodelu, jeste što se danas u današnjoj nomenklaturi popularne muzike zaista izvođači poput Katy Perry i Miley Cyrus smatraju veteranima, onda znači šta bi to bila Kylie Minogue i Madonna u tom... Pa da, i dobro, i Beyoncé, mislim, nju sam ostavila... Samo što mislim da Beyoncé niko ne sme da kaže da je veteranka, jer bi to verovatno izazvalo Treći svetski rat, ali da... Pa dobro, ali ona jeste negde, mislim sad kao veteran. To ne može da navede tako prosto. Da li u celoj toj atmosferi gde je Miley Cyrus sa Taylor Swift, gde su one i Billie Eilish, apsolutne zvezde ove 66. dodele Gremija, jedan Jay-Z treba da napravi skandal da bi i da celu akademiju tamo isproziva, da bi u stvari njegova žena došla
Ali to je njihov lični brend. Eto, to smo počeli smo od toga šta je tu izrežirano, šta nije. To, oni konstantno su uvek nekako, kako kažem, uvek imaju taj neprikladan moment, da su oni nekako veći od života, veći od manifestacije, veći od akademije. I to je ono što oni rade bukvalno, zato su i snimili spot u Luvru, zato su oni su u tom fazonu. To je nešto što se uklapa uz to kako oni, i mislim da deo cele te fame oko Beyoncé i njenih tih album dropova i tih iznenadnih pojavljivanja novog materijala upravo proizilazi iz toga što oni se sve vreme tako ponašaju kada su mimo, da kažemo, sveta. Mimo sveta. Jeste, a u stvari šta je tema Jay-Z-u bilo? Dakle, Beyoncé ima 32 Grammy u različitim kategorijama, a ukupno je bila nominovana čak 88 puta i, kaže, nikada nije osvojila nagradu za album godine. I oni su došli sa ćerkom i da je nekako bilo, mislim, bar taj utisak koji mi možemo da steknemo na osnovu gledanja nekog videa sa te dodele nagrada, da je nekako i Beyoncé bilo malo neprijatno. Jeste, mislim da je ovog puta čak i nagazio taj njihov lični brend malo previše. Da, mislim, apropo te glume. Oprah Winfrey, izgleda da je na Ozempiku, sad malo da tračarimo, jel da? Sigurno je. Sigurno je na Ozempiku, dobro. Sigurno je, jer je nemoguće postići taj rezultat otherwise, jel tako? Pa da, pa ne, mislim, mršava, dobro izgleda. Do neprepoznatljivosti, realno do neprepoznatljivosti. Mislim, ajde sad, nema ni veze. Mislim, došla je u taj stadijum da možemo pričamo i kako se obukla. Jeste, ali ovo je dosta dobro. Došla je u taj stadijum. Pa jeste, da. Mislim, super je izgledala. Jeste. Što ne znači da meni bila ranije, meni ona uvek bila tolika zvezda i tolika faca da mi nekako i nije bilo bitno, ali sad je već gledao malo drugačije. Pa dobro, zato što je promenila oblik tela, ali ranije je bila dovoljno reći Oprah Winfrey. Sad možemo da pričamo o tome šta je obukla, to bi se... Tek je šljokice. Pa, mislim, nije loše to, ja? Apsolutno, ja sam aklamacijom usvojio teget, šljokice, sve se zapravo. To je to. E, dobro, dakle, šta možemo da očekujemo, pošto sad se nadamo svi Oskaru, nadamo se tom crvenom tepihu i nekako uvek tu ima ovih koji vole da privuku pažnju, pa se nešto modno izglupiraju ili naprave neki onako lažni sjaj. Šta očekujemo i zašto... Malo pre si pomenuo modnu kuću koja je obukla Taylor Swift. Dakle, zašto, a svake godine na Oskarima imamo, važnije je koje su modne kuće bile nego ko je nosio koju haljinu, ove godine nekako u izvještajima toga nije bilo. Osim Versace, one jedne haljine, to je pisalo po ovim stranim časopisima. Što? Šta misliš? Pa ja mislim da oni sada u stvari same modne kuće gledaju da grade te neke stilske lekcije svima. Znači, ne samo da budu brendovske, nema više te logomanije u svemu tome. Menja se to vrlo. U stvari, gleda se da se uklope ta ličnost koja to nosi i haljina koju nosi. Nije tema da haljina pojede tog nekog. Dešavalo se to mnogo puta, da se vidi neka žena koja je preskočila u stvari haljinu ili haljina nju. Ono što je negde sada važno, ako se gledaju te velike modne kuće i crveni tepici, to je prilika da se pokaže njihova bravura, njihova haljina koja može da bude i reinventovana i reciklirana i upcyklovana i kako god hoćete. I da je nosi što više asistenata. Tako je, to je isto važno. Što više asistenata imate, to ste nekako bitni u show biznisu. Apsolutno, pa naravno, to je i kod nas vidim da to počinje da biva moderno. Ali generalno šta je poruka? Poruka je u stvari tog opstanka velikih brendova i u juvelirstvu i u odevanju na crvenim tepisima i to je prilika u stvari da pokažu pun sjaj, da nemaju nikakav okvir. Često i preteraju i toga smo mnogo puta svesni i svedoci da bude neko obučen zaista strašno. I mislim da će preterivanja na ovim ovogodišnjim Oskarima biti još više, ili ako pogledamo recimo nedelju visoke mode koja je bila u Parizu nedavno, sva je bila u znaku upravo toga da se pokaže taj zanatski deo visoke mode do toga da on već postaje kategorija za sebe umetnička, da je to ne samo nenosivo, jer to nikada nije bilo naročito nosivo, nego da prosto bude skoro nepodnošljivo zanositi je, da tako kažem, i mislim da ćemo to videti na ovim Oskarima, naročito pošto prošle godine nije bilo crvenih tepiha, da ćemo zaista svi uživati u toj ekstravaganciji, manje ili više, zapravo uživat ćemo u tome da komentarišemo. Da, i onda će samo neke zvezde da nose po stepeništu, ko što su nosili
kako se zove, reality zvezda, stade mi mozak. Kim Kardashian. Kim Kardashian, da. Koja nije mogla da kolena savije. Tako savjeda. Je, tako je. Ali je izdržala. Izdržala, da. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala na poziv. I hvala na ovim svim komentarima. Hvala.